Čujemo se ovako lepo u ponoć u Čikagu. Jeste, da, kod vas. Ako ništa drugo, makar da se uključim na dan, isti dan, kada je u Beogradu, sad smo makar isti kalendarski dan. To je dobro zbog pomeranja sata. E sad, menjate vi sat u Americi. Evo, neke zemlje menjaju, neke ne menjaju. Menja se sat i samo što će to malo kasnije da bude ovde. Ovde je žestoka debata o tome da se ukine ta promena sata zbog onoga što su ustanovili da se veći broj saobraćajnih nesreća, infarkta i još nekih drugih neželjenih događaja desi kad se pomera sat zbog onog šoka koji to izazove za naš organizam. Tako da Sjedinjene Države polako idu ka tome da se ukine ta promena vremena. E sad, je se nešto promenilo u Americi, neka naslovna strana? Šteta što vi u Americi ili ovi u Nemačkoj ne čitaju srpske tabloide. Mogli bi toliko da nauče, evo, Zapad spreman za dogovor. Pobjeda Putina prihvatljiva Americi i Europskoj uniji. Brisel i pojedinci iz Amerike uviđaju da se rat u Ukrajini mora zaustaviti jer je štetni za Zapad od ruskog trijumfa. Pa bolje da Rusi pobede, evo. A što se toga tiče, to je u samog početka rata dobar deo ljudi u Americi govorilo da je ovo tragedija za Evropu, tragedija za zapadni svet, zašto guramo Rusiju u ruke Kine. I da je isto kao što recimo bilo je ovako veoma zanimljivo da su prvi put javno šefovi tajnih službi pet zemalja u kojima je engleski maternji jezik, znači Australija, Novi Zeland, Kanada, Sjedinjene Države i Velika Britanija, da su zajedno istupili i napravili javni događaj u kome su želeli da skrenu pažnju i svojih vlada i generalno svet o opasnosti koje predstavlja Kina. I vi kad pogledate recimo i 60 minuta koliko je na CBS-u to trajalo, oni praktično nisu baš nešto govorili o Rusiji. Oni zaista ne smatraju Rusiju da je to zemlja koja može da zameni Sjedinjene Države. Rusiju gledaju kao neku malignu zemlju koja može negde da smeta, da pravi probleme, ali ne kao zemlju koja može da preuzme, da bude dominantna. A Kinu smatraju da može da bude dominantna i problem je što Kinezi kupuju zemljište, firme i tako dalje u Sjedinjenim Državama, što Rusija nije u stanju da uradi. I sad se postavlja isto i pitanje onoga koliko Kinezi uspevaju, njihovi špijuni uspevaju da ukradu intelektualnu svojinu firme, to jest nauku i tehnologiju iz Sjedinjenih Država, pa da implementiraju u Kini. Tako da je, kažem, što se tiče Sjedinjenih Država, u suštini u fokusu je Kina, kako se izboriti sa Kinom. Ovo sve ostalo sa što imamo na Bliskom istoku, da kažem, Ukrajina, Rusija, to je nešto što je manje važno, iako je sada zaokuplja, naravno, pažnju svih nas zbog ovako ružnih događaja koje smo mogli da gledamo u prethodnih mesec dana. E sad, da li je rat u Ukrajini izbrisao koronu, da li je rat u Izraelu gurno u stranu Ukrajinu, Zelenskog, jer uvek mora jedna stvar da bude centralna u svakom momentu. Fokus se menja po potrebi. Jeste, sad je fokus na Izraelu i ono što je, ne znam koliko je to ispraćeno u Srbiji, da sada je izabran kažemo, predsednik donjeg doma američkog kongresa i Mike Jackson, on je u stvari osoba koja je od početka, čak i od početka rata u Ukrajini, konstantno je glasao protiv toga da Sjedinjene Države finansijski pomažu Ukrajinu. I sada će biti veoma zanimljivo kako će Biden da progura finansijsku podršku u Ukrajini, jer on je to nameravao da uradi u jednom paketu, da objedini Izrael i da objedini Ukrajinu, pošto ako se stavi da je u pitanju i pomoć Izraelu, onda zna da će to sigurno da prođe. A sada republikanci u stvari insistiraju da se odvojeno glasa o pomoći Ukrajini i pomoći Izraelu. I pomoć Izraelu niko ne spori. A za Ukrajinu je već postao problem što je taj paket pomoći trebao da bude usvojen pre jedno tri sedmice, već tri sedmice kasni i nije tačno sigurno kada će se desiti opet, a još dolazimo opet u problem onoga što je odloženo isto otprilike za mesec, mesec i po dana, opet ono klasično što se tiče Amerike, da li će izglasati novo zaduživanje, to jest da li će vlada imati sredstava ili ne. Tako da je veoma neizvesno za Ukrajinu tačno kada će dobiti narednu turu pomoći.
reći, ono što trenutno planiraju u okviru Sjedinjenih Država i vojske i Bajdenove administracije jeste da dalje da šalju pomoć koja je iz zaliha američke vojske. To je i ranije urađeno, čak je, da kažemo, onako bila simpatična vest da su napravili knjigovodstvenu grešku za otprilike 20 milijardi dolara, da se ispostavilo da oko 20 milijardi dolara sredstava fali američkoj vojsci i da je to nekako završilo u Ukrajini. To je onako bio onaj način kako su oni u stvari pomogli Ukrajinu i više nego što je zvanično odobrena pomoć. E sad, šta je bio sa Menendezom? On je bio šef spoljnopolitičkog odbora Senata, provaljen je, smenjen, otkriveno je da je on lobista bio Egipta, Albanaca, bilo koga, ali ostao je senator. Ostao je senator, mislim, sad naravno to nama zvuči strašno, ali recimo kad vi pogledate u okviru samog senata predstavničkog doma, znači imamo predstavnika republikanca koji je lagao da je, ne znam, prvo lagao je u svom obrazovanju, lagao je koji je fakultet završio, lagao je da je bio na svom, prvo je lagao da je bio na univerzitetu, pa je onda čak i izmislio da je bio u dvojkaškom timu. Da ne govorim koliko je ceo niz laži i prevara i nezakonitosti učinio i on je i dalje tu. E sad, jedino ono što se desilo je otprilike isto kao i sa političarima, recimo u Srbiji, kada imamo nekoga na vlasti, pa taj malo pretera, počne onako malo da iritira javnost i onda kažemo, ej, ajde, nemojte ovog sad ministra da dovodite na televiziju, pustite jedno 6-7 meseci, godinu dana da ljudi zaborave, pa ćemo onda opet moći da ga dovodimo. Tako da, u suštini, oni su povučeni iz onoga baš da su u žiži javnosti i ako pobede na narednim izborima, ako uspeju da se zadrže, oni će i dalje ostati tu. Jer zaista kažem, kad bi se premenjivalo te neke moralne vrednosti, moralna načela, dobar deo političara i u Srbiji i u Americi ne bi smeo da radi to što radi. Ali, evo, stalno se licitira s nekim datumima, sećamo se 2-3 godine. Uglavnom je to govorio Gabriel Escobar, te sporazum o Kosovu bit će do nove godine, do proleća i to pre 2-3 godine, pa ove godine, pa sad do ove nove godine, do proleća. Je se pominju ti datumi u Americi? Što se tiče Kosova, ono što se sad, o čemu se priča, jeste da su i Srpska i Kosovska, i da su Srbi i Albanci uspeli da iznerviraju kako političare u Evropi, tako i u Sjedinjenim Državama, zato što su oni negde shvatili u suštini da jedni i drugi igraju neku igru odugovlačenja, da Srbija čeka i odugovlači da vidi da se negde nešto promeni, da dođemo u neku povoljniju situaciju za nas, da rešavamo to na Kosovu. Sa druge strane, je apsolutno jasno da Kurti ne želi zajednicu srpskih opština, jasno je da Kurti, ono kako je ranije govorio, on u stvari ni ne želi prisustvo, osim novca naravno od zapadnih zemalja i Sjedinjenih Država na Kosovu. Tako da je, zato smo imali onako grubo prvi put rečeno od predstavnika Italije, Francuske i Nemačke da oni traže u Srbije da de facto prizna Kosovo i isto tako je grubo rečeno kosovskoj strani morate da napravite zajednicu srpskih opština. Tako da smo mi sad došli u situaciju da su oni iziritirani, shvatili su da je ovde na sceni u stvari s jedne i s druge strane odugovlačenje i ostaje da vidimo da li će ih ovo, da kažemo, Ukrajina, Izrael i ostalo skrenuti sa puta ili ne. Ono što bi ja rekao da ne ide u prilog toj priči da će oni zaboraviti na to, pošto imaju službenici i u Sjedinjenim Državama i u Evropskoj uniji i evropskim zemljama koji su zaduženi da se bave nama, i oni neće to naravno zaboraviti. Sad je samo da ono što se ja nadam da neće uslediti ono što već Kosovo ima, te tihe sankcije, zašto je Kosovo već doživjelo da im je smanjena pomoć, da im je smanjena za narednu godinu ekonomska pomoć, da je Kurti izolovan. To još se nije desilo Vučiću i nama se to nije desilo i nadam se da ćemo mi nekako uspeti da izbegnemo takav razvoj događaja. Gospodine Vubiću, hvala vam najlepše.